Jedan život gdje prestajem ja, gdje počinješ ti. Jedna ljubav gdje stali smo mi, gdje sad su drugi. Jedan život gdje prestajem ja, gdje počinješ ti. Jedna ljubav gdje stali smo mi, gdje sad su drugi. Šta mi to imamo, a? Šta to imamo? A šta imamo? Peugeot. Da, a reci mi da li taj radio može se poveže u Vectru? Može. U Opel Vectru. A kaži mi, pošto tu radi lepo diske, znaš? Volio bi da se poveže taj radio u Vectru, pa jer na onaj Kenwood stari uopšte ni ne čita diske, znaš? A ti pitam nešto? A kaži mi, kako se zove ovaj model radija? Pionir. Pa znam da je marka Pionir, ali ne znam koji model je. Ne vidim. Ne vidiš? Ne vidim, ima nešto ovdje piše. Gurnemo ključ, okrećemo ga, upalimo kontakt, ili tako? I za koliko sekundi da ga upalim? Mogu sad? Ajmo, 3, 4, sad! Evo ga. To. Ovo sada? Ajde. Ugasi svetlo tu. O, šta je tu sad, a? Šta mi imamo sad to? Peugeot, a? Koliko ide, sa kolikom brzinom ide taj Peugeot? Kako s kolikom brzinom? Pa kaži mi sa kolikom brzinom ide? Ne razumem. Koliko brzo možda ide? Da. A nisam ga vozio. Nisi ga vozio? Vozio sam ga 60, 70. Ne znam koliko može brzo da ide. Gravirano je 210. Ajde opet ljudi da čuju pesmu. Sad ću opet da pustim Marko Šelića Marčela. Evo ga. Upali svetlo da vide ljudi kako ga guram unutra. Sad ću da ga gurnem. Ne. Ugasi ga. Evo ga, piše CD. Evo ga. Ovdje se menja pesma. Ne gledam vremensku prognozu, napred znam da bit će ružna. Rastao sam u koprivama pa nisam postao ružna. Stvarno je tužna i danas emituje uživo užas. Smetnež i gužva, život ko nužda što ništa ne pruža. Sipi još koji da se spužva, ogledala se kruša. 20 godina tu sam i skroz sam kao usran. Pa znam ja ustan. Dobro, neću pustiti zbog autorska prava, znaš. Moram, na kratko sam smeo samo da ga pustim, ne duže. Jer posle bi prekršio autorska prava. Nemoj, ja ću. Uradi ono. To. Da snimam i napolju, čekaj. Neću, idem na put. Izlazim iz auta. Ne možeš haubu da otvoriš tamo? Ajde, otvori haubu. Sad će da ljudite, da vidite i ovdje unutra. Čekaj. Pa ne mogu ja. Pa kako se otvori ovo sad? Otvori, ajde. O, šta je ovo? Čekaj, samo malo. Snimaj motor, a ja ću da ga upalim, ajde. Snimaj ga, ajde. Šta? A snimaj... Ne da gas ti. Neću da ga stiskam, neću stiskam ja gas. Samo da ga upalim, samo.
Dobro. Da. Čekaj, šta ima da? Ima nešto unutra. Mislim da nema ništa tu unutra. Zašto pitaš? A te pitam da mogu. Nije ono rezervni točak ono tamo? A? Nije to rezervni točak onaj tamo? Da. Šta si uzeo to? Ima i kuku. A šta služi to? Da se šlepa. Zatvori, ja ću zatvorim gepek. Ja ću. Zatvori, ajde. Ja ću. E, tako. Ti ga zatvorio lepo. Jesam, lepo sam ga zatvorio.